valam naći da se uprave auto. Ideš lijevo, desno, nazad, ukuso. Volan, imaš da voliš put kad je želiš u auto. Mama i tata voze volan i oni upravljaju gdje mi idemo. Volan je što automobili imaju. Automobil se pokreće. I njemu treba volan da može da vasi, da se može okrenuti na lijevu stranu, na desnu stranu, da može da ide nazad. Volan je da bi se auto moglo voziti. Volan je ono što se nalazi u autu, štime se auto vozi. Volan je nešto što ima unutra auta, jer zato ono se upravlja stvari što se vozi i možeš da bimniš, zato neko je baš spor ili tako nešto pa moraš to da uradiš i tako. Volan je u autu i tako se vozi auto. To je kad nešto stvarno puno grije. I kad se ide na bazin. Vrućine kad je nešto hladno i vruće. Vrućine su kad idemo na more i moramo malo ići u hlad.